Kada deca sama organizuju razne humanitarne akcije, onda ih treba čuti. Šta ih je pokrenulo? Šta znaju o tome i vršnjacima za koje spremaju iznenađenje i pakete? Maja u osnovnoj školi Rade Končar u Zemunu. Maja, da vidimo šta su to priredili mališani. Da, Bojana, evo nas u osnovnoj školi Rade Končar. U toku je akcija prikupljanja tople garderobe za decu koja dolaze u svratište, a ja moram da ti kažem, nalazim se zaista u jednom vrlo posebnom društvu. Evo da predstavim i moje male drugove. Ovde je Vukašin, Višnja, Jovan i Maša i oni su samo deo ekipe učenika od 1. do 4. razreda koji su započeli i uspešno privode kraju ovu akciju. Evo Mašo, kaži mi ti prvo, jel ti znaš šta je svratište? Pa svratište je mesto gde deci gde deca dolaze Tu deca dolaze tamo gde nemaju odeću, hranu i dom. I kaži ti meni, šta si im ti spremila? Ja sam im spremila stvari, čarape, hranu i sve ostalo. Aha, kaži mi ti Jovane, pretpostavljam da si i ti isto tako razmislio. Šta si im ti pripremio? Pa isto, neke čarape, garderobu, tako i tako. A da li si ti rekao svojim drugarima, hajmo brže to da skupimo, još je zima, treba im? Da. I kako su oni reagovali? Dobro. Dobro, ovde je i Višnja sa nama ovoga jutra. Reci mi, Višnja, ti znaš šta je humanost? Kažemo mi odrasli da je ovo jako humano, a kaži mi ti, šta je humano? Pa, za mene je humano kada pripremamo siromašnoj deci odeću, hranu, da imaju šta da jedu, da imaju da se obuku. I da... Evo, Vukašin, ovde šapuće. E, kaži mi ti Vukašine, pošto šapućeš, vidim, znači dobro znaš šta je humanost. Kaži mi, Sunce, ti, šta je po tvom humanost? Humanost je kada pomažemo nekoj deci da imaju toplu odeću, da imaju šta da jedu i tako to. I kaži mi, kakav je osjećaj kada znaš da si human? Pa, lep je. Hoćeš li nastaviti i dalje i kad porasteš? Da. E, Hvala vam mnogo. Evo dokaza da zaista od malena se humanost i uči, ali i neguje. Ali ovi mališani su dali veoma odgovorne zadatke i svoje učiteljice, odnosno svojim učiteljicama, jer je mnogo učiteljica uključeno i ovde, ali i direktorki ove škole. E, sa nama za početak razgovora sa odraslima, Dina Vojnović, učiteljica. Reci mi, koji ste to odgovorni zadatak dobili? Jako odgovoran zadatak. Tako smo dobili. Ovo je bila jedna specifična situacija da sprovedemo ovu akciju zato što smo radili jednu divnu bajku Andersenovu, Devojčica sa šibicama, i onda su oni shvatili da Devojčica sa šibicama u stvari nije samo neki fiktivan lik Andersenove bajke 19. veka, da su to mnogi dečaci i devojčice 21. veka. Znate u kakvim uslovima žive, znate kako je teško naročito zimi kada je hladno, i onda su oni došli na ideju, pa hajde i mi da pomognemo, jer to često radimo ovde u školi. Malo je samo trebalo da se dogovorimo, nas 16 kolega ovde u školi, da to sprovedemo. Znači, 16 odeljenja je uključeno, ja moram da se zahvalim svima roditeljima, najviše deci. Oni su to, evo, u nekoliko dana prikupili sve ovo. Najveći problem će biti sad to sve odneti, ali u nekoliko ćemo faza. Tako da mi u našoj školi se stvarno trudimo da humanost bude nešto što ćemo najviše da učimo, koliko god radimo i srpski, matematiku i sve toko nas, uvek nađemo vremena. Znate, nije humano samo da se o tome priča. Humanost je da to pokažemo i na delu. Tako da su oni to pokazali. Ja sam im zahvalna, oni su presrećni. Znate, kada ih naučite da daruju nešto i da daju nešto, a da za uzvrat ne moraju ništa da dobiju, to je onda pravi posao i mi ćemo se i dalje truditi da to sve sprovedemo
što više akcija. Malo nas je ova situacija sa koronom poremetila, malo nemamo baš prilike i da odemo neka mesta da posjetimo, ali prosto evo ovakve akcije mogu da se realizuju uvek. Tako da hvala vama što ste došli i hvala svoj deci i roditeljima. Hvala vama na tome što ih učite humanosti, a da ovo nije usamljena akcija, nego da je ovo škola u kojoj se humanost neguje. Maja Kostić, direktorka osnovne škole Rade Končar sa nama. Ovo je samo jedna u nizu akcije. Tako je, tako je. Ja sam ponosna direktorka vrlo humanih nastavnika prvenstveno, takvih da zaista u svakom momentu uče i učenike, svoju decu od malena, da se humanost treba razvijati iz godine u godinu. Mi smo se opredelili za humanitarni rad u okviru negovanja dečijeg preduzetništva. I prvi projekat koji smo pravili bio je Osmehom do humanosti. To je bilo u vreme pre korone, kada smo u našem predivnom školskom dvorištu takođe sakupljali i novac i odevne predmete koje smo donirali svratištu. U okviru akcija Crvenog krsta mi redovno negujemo jedan paketić mnogo ljubavi i ove godine je bila izuzetno ta akcija podržana od strane i učenika i roditelja. Više akcija tokom niza godina, bar jedna ili dve godišnje se organizuje i zaista imamo veliki odziv roditelja. Leto smo na Keju podržali, pravili smo neke predmete, pa su onda to naši učenici prodavali na Keju i to smo donirali jednoj bolesnoj devojčici za operaciju. I još jedan primer da zaista humanost, ako je se posveti pažnja, nije zamrla, ma kako nam izgledalo da ponekad ne mislimo dovoljno na druge. A sad ja se izvinjavam, ali moram da predstavim još jednu damu koja nije želela da priča, ali ima jedan crtež. Maša, jel tako? Da. I čini mi se, kome si namenila taj crtež? Tebi. Meni, hvala najlepše, ali moram da kažem da osim što je izuzetno drag poklon, ovaj crtež nas uči još nečemu, a to je da nikada nije kasno da postanemo dobri. Evo neka i to bude poruka ovog javljanja iz osnovne škole Rade Končar. Bojana? Divna priča, hvala Majo i tebi i svim tvojim gostima.